Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to Ako želim? sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na Srednja svoju škola budućnost. nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmisli. Ja sam u tvojim godinama znao. Samo neka prođe. Pusti društvo. Kako možeš Neću da da ne razmišljam. znaš? Kako da se odluči? Medicinsku. Aj ne smaraj. Baš mi je prijalo ovo popodnevno blejanje po centru. Kao, Sara, ja sam išla da ona pogleda neke haljine za maturu. Ja, sve se svelo na sve drugo osim toga. A jadna Sara ne može sad glavu da digne od škole. Te pripreme za maturu, pa kontrolni, lektire, onda opet pripreme. O Bože, sećam se kao da je juče bilo. Jeste da smo se ispričale za naredne 3 godine i nadoknadile baš svo propušteno vreme. Ali nama ni to nije dosta. Mi prosto ne znamo da stanemo. A i neka limunada ne bi usput škodila. Ali smo definitivno najneodlučniji oko slatkiša. Ja ne mogu to iskušenje. Sladoled, kolači. Upisivali su neki iz moje škole taj poslastičarski smjer u ekonomskoj. To je sigurno svakodnevno ogromno iskušenje. Ja bih tamo postala truc. Kad sam bila baš mala, najviše sam voljela da radim u kuhinji, da sa mamom pravim kolače. To mi je nekako bila želja i pronašla sam se baš u tome. Republičko takmičenje u Vladimircima osvojila sam 3. mesto. U kategoriji takmičila sam se sa 9 škola. Pravili smo tart. Meni je otprilike trebalo 1 mesec dana, pošto smo mi sa našim mentorima učili i vežbali. Ali sve se može savladati, naravno, uz više vežbi. Prva od predrasuda je da je to zanimanje koje je za žene i da muškarci ne mogu da budu dobri poslastičari, što je greška, mogu da budu uspešni jednako jedni i drugi. Šta je važno? Važno je da imaju smisla za crtanje, da imaju neki talenat tog tipa koji su u osnovnoj školi razvili, jer je za poslastičarstvo jako važno da znaju da uklapaju buje, da znaju da crtaju, da imaju mirnu ruku, da su precizni, pedantni. To mi volimo da kažemo da nose hasap u srcu, jer onaj ko se ne pridržava tih standarda obično ne bude dobar u svom zanimanju, jer se mora voditi računa strogo o higijeni, jer mi radimo sa kvarljivim namirnicama, mleko, jaja, koje mogu da ugroze zdravlje naših korisnika i moramo da imamo jako veliku svijest o tome. Lep posao i naporan, treba nam dosta i vežbanja i vremena da se nauči i da budemo posvećeni dosta tom poslu, kada se bavimo time da razmišljamo o tome, da smo baš fokusirani na taj posao. Ja najviše volim da radim sa testom. Nekako sam se pronašla u tome i od malena sam najviše volila da radim sa testom. Eto, nekako kiselo testo, te kiflice, štrudle, tako, ne znam. To su mi nekako najviše zanimljivije. Tu sam se pronašla. Ja sam planirala da idem na višu strukovnu u Beograd i da se tamo usavršim svoj zanat i da uspem, da kasnije i ja se ostvarim kao neki poslastičar. Naše zanimanje je teško, radi se zimi i leti u teškim uslovima, u radionicama je uvek toplo, uglavnom tamo gde su
pećnice, gde nisu pećnice kad treba da se radi sladoled, čokolada, moraju da budu uslovi da je hladno, jer se čokolada, sladoled topi na vrućini, tako da je to jedan od težine poslova i što smo mi uvek angažovani kad drugi slave. S druge strane, naročito za poslastičarstvo, nisu potreba velika ulaganja. Važno je da imate dobru rednu, dobar mikser i kreativnost i možete da radite i da stvarate. Znači, u malom prostoru možete da krenete, da se osamostalite i da, naročito sad kako imaju preduzetništvo uvedeno u škole, pa ih profesori nauče da naprave sebi biznis plan, kako to da rade, kako da ostvare. I mnogo im je lakše nego nekad, recimo, kad smo mi počinjali, a otvoreno su im vrata i na brodovima, i u hotelima, i po inostranstvu. Na takmičenju smo bili iz ugostiteljstva. To je takmičenje 16. po redu. Ja sam pripremao jedan kompletan meni koji je podrazumevao potaž od celera, svinjske medaljone i pitu od jabuka. Za to sam zahvalan mojim mentorima razrednoj Jeleni Filipović i profesoru Marinku. Dosta je teško, dosta je naporno. Svake nedelje po nekoliko puta se dolazilo, radilo se, vežbalo, testovi. Pripremao sam pastrmku. Ona je dosta zahtevna riba za pripremanje. Može lako da se pogreši, tako da je bilo jako teško, ali nekako smo uspeli. Veliki adrenalin u kuhinji za vreme velike konzistencije posla. To su najviše kada su ti veliki prometi ljudi. Moji planovi su viša škola u Novom Sadu ovde i za dalje, za kasnije još ne znam. To je. Jel voliš? Volim, od malena. Sam mislila da je zaboravila i da će me bar danas poštedjeti, ali ne. Od kad sam bila na tom takmičenju iz istorije, stalno me maltretira da joj objašnjavam neke lekcije. Kao, pa kad ti to 100 puta zanimljivije ispričaš nego što je u knjizi. I onda ja pokleknem i narednih pola sata pričamo o majskom prevratu ili kralju Petru. Kogod da nas čuje misli, jadna deca, opterećena s učenjem. U stvari, to je nama samo razlog da se vidimo. Koji vladar je posle majskog prevrata došao na vlast u Kraljevini Srbiji? Upiši titulu, ime i prezime vladara. Tačan odgovor, kralj Petar I Karađorđević. Vladavina posljednjeg vladara iz dinastije Obrenovića, kralja Aleksandra Obrenovića, puna je kontroverzi i pogrešnih odluka i naopakih poteza još od samog početka vladavine. 1889. kralj Milan Obrenović abdicira, napušta Srbiju i vlast predaje svom tada 13-godišnjem sinu Aleksandru. Naravno, pošto je Aleksandar bio maloletan, nije mogao odmah da vlada. Milan Obrenović je odredio trojicu namestnika koji će vladati Srbijom, dok Aleksandar ne napuni 18 godina. Međutim, Aleksandar nije imao živaca da čeka da napuni 18 godina. 1893. kada je napunio 17 godina, samog sebe je proglasio za punoletnog, preuzeo vlast u svoje ruke. Namestnici su imali potpuno pravo da ga spreče u tome i da zadrže vlast do njegovog 18. rođendana, međutim, oni se nisu usudili da mu se suprotstave i tako Aleksandar
Obrenović u svojoj 17. godini postaje kralj. Aleksandar Obrenović je bio veoma svojeglav, on je morao da istera po svome, pa bez obzira na posljedice kakve će to imati po sve i svakoga. Kada se tako ponaša jedan običan čovek, on će na taj način naneti štetu sebi i svojoj porodici, ali ako se tako ponaša jedan vladar, on će nanositi štetu čitavoj državi. Aleksandrova vladavina puna je naglih i nepromišljenih odluka. On donosi ustave, ukida ustave, postavlja vlade, smenjuje vlade, hapsi vođe političkih stranaka, osuđuje ih na smrt na dugogodišnju robiju, pa ih onda pomiluje, pa ih pravo iz zatvora postavlja za predsjednika vlade. Nikola Pašić u to vreme počinje svoju političku karijeru. U početku su ljuti protivnici, kasnije Nikola Pašić postaje premijer pod vlašću Aleksandra Obrenovića. Ali ono što će Aleksandru Obrenoviću i čitavoj dinastiji Obrenovića zadati završni udarac bit će njegova ženidba sa Dragom Mašin, koja po mnogo čemu nije zasluživala da postane srpska kraljica. Draga Mašin će Aleksandra Obrenovića u potpunosti staviti pod svoju kontrolu. Faktički će ona iza njegovih leđa vladati Srbijom i pošto ona nije mogla da rađa decu, kada svakome ta činjenica postane jasna, čak će početi da priprema i teren da nakon smrti Aleksandra Obrenovića vlast preuzmu njena braća, drugim rečima da dinastiju Obrenovića zameni nova dinastija, to bi bili braća kraljice Drage Obrenović. Ovakva politika u Srbiji se mnogima ne sviđa, samo je bilo pitanje trenutka ko će se prvi usuditi da pokuša da uradi nešto po tom pitanju. Jedna grupa mlađih oficira, na čijem čelu je impozantna osoba Dragutin Dimitrijević Apis, odlučuje da skuje zaveru i da ubiju kralja i kraljicu. U svoje planove oni su uputili i ljude za koje su smatrali da mogu da im povere, da kažem, svoje tajne planove. Jedan od tih ljudi, političar Genčić, koji će kasnije biti ministar spoljnih poslova, ih je zapitao: dobro, deco moja, a da li ste razmislili šta će biti ako uspete da ubijete kralja i kraljicu? Živih Obrenovića u tom slučaju više nema. Ko će nam onda biti kralj? Da li da dozvolimo Nemcima, na primjer, da nam kao što su Grcima ili Bugarima postave nekog njihovog kneza za kralja, nekog njihovog kneza koji ne zna ni srpski? Pa nećemo dozvoliti. Da li vi, deco, hoćete da pretvarate Srbiju u republiku? Pa nećemo, nije to. Pa dobro, deco, ko će onda da bude kralj Srbije? I onda su se stvarno svi zamislili, počeli lupaju prstom po čelu. Pa ko će biti kralj Srbije, dok nekom nije sinulo? Pa što lupamo glavu? Eno ga imamo u Ženevi, princa Petra Karađorđevića, unuka vožda Karađorđa. Ako uspemo da ubijemo kralja Aleksandra, njega ćemo pozvati za kralja. Kada su ovako rešili najvažnije pitanje, sve ostalo, što bi se reklo, bilo stvar tehnike. U noći 28. na 29. maj po starom kalendaru 1903. To je 11. na 12. juni po novom kalendaru, Apis i njegovi drugovi su na izuzetno krvav i surov način ubili kralja Aleksandra Obrenovića i njegovu ženu Dragu, tako izvršili svoj naum. Samo nekoliko dana kasnije Srpska narodna skupština donosi odluku da se pozove Petar Karađorđević da prihvati kraljevsku krunu. Šalje se delegacija u Ženevu, Petar Karađorđević naravno ponuđenu čast ne odbija. U jesen 1903. stiže u Beograd, a svečano i zvanično se kruniše za kralja Srbije aprila 1904. Tako da tačan odgovor na pitanje, znači ko dolazi na vlast u Srbiji nakon majskog prevrata 1903. glasi kralj Petar I. Karađorđević. Eto, ispunila sam joj želju da se danas šetamo baš po centru. Iako sam ja neki tip više za prirodu, posebno negde pored vode, sledeći put ja biram lokaciju. I to na onoj na kojoj nema poslastičarnica po mogućstvu.